что, в розницу? Там бабушка и немочка. Побичу ему, фигу, но не попадался. А где собака, мамце? Где мама? Поводи. Что? Поводи все, да се види, кой граб е правил, шта е ко радио. А я? Ja vás ako sviha vidím. Pa, besta, neka nije kod kolegice. Pa ne vidiš se. Pa vidi, kako ne. Nećeš presutra s mama kad mi kolo povedemo, a merimo na jednu nogu. Jebote, kao što vidiš. Da znam, da neće šiša padat. Pisali bi se mi. Idemo. Što niste sutra, presto da idete s nama tamo? Ma ne znam, nismo se pisali. Pa pišite. Neće moć. Što? Ne moramo, ne moraš ići. Da uđeš u ime, samo uđe u svoj. Pa mislim, da ti ne bi došla do džamije slučaj. Ma ja ne... Če misliš školu pojiga? Ako stignem. Če misliš školu pojiga? Pa mi ćemo vikat da igrajte, da svirajte da igramo. Pa bude to na autobusima. Slab signal. Bude na autobusima. Ne možemo vidjeti lijevo što nije. Da biće nam lijevo. Ako budu naša padala. Pa šta ti si se sad pisala se bojata da ne znam ništa. Sjedi u autobusu, ponesi... Pa štetu ih lijeba i... Ovo će zapisano u tebe, jel tamo moće se... Ne doćemo negdje probati. Evo, danas je selba s planine. U stvari, danas i sutra, jel da? Ja, danas je... Sabajeta je napravila gurabije, evo i ovdje. Danas nam je opet... Zovila nas na kahu, sve ovako, ovo što nas ima ovdje, u kompletu. Kako je Hilmo priraća gurabije, tamo nam je što? Ja. Evo, evo. Tako i rekao mi da ih primate najbolje sve. Ali je došao da pojede gurabije ovdje. Halva. Ja, tamo, halva. Pa nisam ono uspjela napraviti, hajde, kod mađu ove narezati. A ovo ste i preko noći smo napravili. Mi onu. Nisam, ne znamo gurabije. Jutros. Nisam jutros. Kada si napravila? Eto vruće! A vruće? A od ojtora si onda pravila? Pa eto malo prije, sam to sam izbazila da ga izbala. Neću lijepe da halu pravim. Ali eto, da zamiriše i vrtača. Dobro, lijepo je. Evo vam žao što se rastajemo. Jezbog. Jel tebi su vani? Ti si najmanji ovdje bio. Ja se sastajem. On gledi, on je veseo! Iz taj sinovar došao. On je veseo! Frišak, ja! Došao pomlad! Ženi, Boga, mlad u osnovne. Ali ako nam ne plati, dobro, neće je voditi. Nećemo dole put. Jednu ćemo mu cipalu dati, jednu ne dam. Suvad je od Busovači, tamo mjesto od Kačuna. I ovdje. A žena, odakle si čuo, odakle mi je žena. Ja, žena moja odavde iz Prokosa, evo. I sada, i on se ovdje u domaćiju sa nama. Nije ona odavde, ona je buje. Ona je rodom iz mama, a odakle sam i ja. A moram ja još ovih gurabija uzeti. A koliko si imala ti kad si ošla u službu? 10 godina. Ali šta su ovdje u školu? 4 razreda završila. Ona najviše je stanoža imala kod mene. 4 razreda sam ja na tovarištu završila i onda smo se ali... I koliko si bila u školu? 4,5 godine. I opet onda poleti svinju. Ista je učiteljica učila kod mene. Jel da? Mislila da joj neko čekarnicu. Ona je mene učila tek kad je došla u Urezvićima pa onda poselili. Ja, ona je onoga... Enesova. Enesova. A vola su je djeca i ovdje, stvarno su je voli. Bila je stroga. Neka je, ali je žena... Ne, ona... Zivra je učila, ona... I tamo živila, ona... Bila u Kačunima i sad radila u školu, ne znam, sad je u penziji, najvjerojatnije. Ma u njej djeca, ona ode Đuri na kapu tamo i sjedi i ona... Šta je? Neko čudno je šta? Šta bavim tamo, ajde ti nam skapni povijedi, nemoj nam sada u čitavicama priča samo. Šta ću ti pripovediti? Ja sam se tebi na... Da pričamo kakav je običaj ovdje sa planine kad se seli da se gurabije pravi, a ti sve tamo u čitavicama ovo ono. Ja volan, eto vidiš. Doma vas na kavu. Ode. Evo, Sabajta napravila od domaćeg masla mladog, metenog. Ponesi čašu da se i ja napijem. Izmijela, jučer. Jučer, izmijela, evo. Ponesi svima, nek napravim. Zovima nas da se počastimo. Nali, haj popijte. I jesmo se počastili. Jel, jesmo. Hvala vam.
Hvala. Hvala te. I godini nam zdrava i vesela bila i kuhala gurabije i krave i imala i mjela. Pravila gurabija, a Maja se sakrila. Zona Maja se sakrila, ne vidiš nas. Ni odakle. Hoću Boga mi. Eto, a glavna Maja. Sad će ona ići gurabije praviti. Ko? Ja nisam nemere. Ja nisam nemere tapu. Šta smisla? Pa ja sam u... Aj, poveć. Pa vidite, pa hajde, kakve god su to... Napravit će su vijak, gurabi. Pravila sam svake godine. Ja, red je da se pravi, ja. I ako ne ima krave, ima, imaš da ima, kupiš, jel? Ima, to je da upravo se baje, ima. A, vijak, kakva tvoja? Eee... Ima, da je piješ, ma nemoj... Pa daj, osta kajmak, to nije ono... Moram da kajmak, ti beš kajmak. Mi ćemo i rasivu, daj. A izlijemo me hrije ovo, hoći popiti? Hoću, bar, samo da... Da izim. Mislim da je bolestan da... Kaže, bolestna nude ja zdravom daju, ja. Hoći čašu da te nalijem lijeka? Neću, ona, šalim se, neću. Sijem, hoći ti to? Cuk! Čajde, nalij pun čašu. Pa nije donijela, kam ti čaši vrać? Hrija neće, tova neće. Pa ono noć ja Davuda načela, ja ne pijem kule, što se tiče, mene mora se... A ima evo i ovoga. Uglavnom evo koji nas prate da znaju da smo ovdje u planini, na vrtači, u kolibi ko sa baheti. Kiša nam su noć padala, vjetar puho. Kako ste spavali? Nikako. Jo, nikako. Nija. Ja sam spavao na leđima. Jedino. Na leđima. Ej, neka. Ja sam malo na leđima, malo na boku. Jak je vjetar bio, niko nije dobro spavao. Kako je zbira. Ej, je, dadoš. Ajde, nekaj, reci mu. Reci mu da nije stio, da nije stio Potter buški. A Frišak došao kod mali. A nije ga bilo hevtu, jel da? Po četiri dana. Četiri dana. Kako četiri dana? Pa evo četiri radim i peti sam slobodan. Moja to se njoj naduljila, ona sam viće jučer vazan, što li mi da nema? A što li ga nema? Da dođi. I puno se zadržao, što li ga nema da dođi. Žena, jel? Prošli put, ja nisam 10 dana dolazio, pa smo radili majstora imali. Kako je žena bila? Gdje? Ovdje sam. Fino. To viša sila, morali smo, da, ali smo u radu fino. Eto, da znamo, zapjevali bi, jel da je, ojde, jel nam žao. Ja, rastan se pjevao. Bok je još koju čašu mlijeka, pa ćemo... Nismo neki pjevači, u tome. Ma jesmo mi sami za se, a... Ma ja, za javnost nismo. Ma ja, da u program iđe po nemere. Da nam se narod smije, jel da. Ma ja, mi povresinjama kad idemo, pjevamo. I nemoj ići na teperić, ma idi ne pada. Ma šta li je se tebi srce otvorilo? Pa da živim još koju godinu. A kad si bila mlada, kad je srce onda trebalo, onda... Džave, bilo nešto jače se da. Kad god ja, pa hajde. Sa bavim to ću ja iti zapaliti. Nešto jače se da je ta bilo. Dodaj tamo i ovim. Kad je lagu svoga kolege Hilme i ja šta? Bićeš Hilma Valine što žene dosaju kutiju. Če mani nija nauči da puši. Neće se. Evo sve ćemo zapaliti. Neće. Sam se mora. Mora se naučit, ne daj Bože, pa šta bi onda? Ne bi mu stjela me hrija motat. Neko vaći mi neko din ide, hajde Bože. Oj, drugo, mi je vam žao, je vam žao, je vam žao, ostalo mi je vam žao, rastalo se prima kao, prima kao, prima kao, rastanak se prima kao. A nema ništa, niko ne more krizni ko su mi je. Ne more. Ja joj odem, da.
jednu zapjevamo, hoć sa brat. Ne smijemo autorska prava činu zesa. Da znam. Ugo je neki dan pjevala kad smo išli od tada sa Sikri. Neke pjesme. Smijemo večara, smije večarac. Smije večarac, ali ne, nećemo ovdje. Nemojte Sinana Sakića i Draganu Mirković, Šemsu Suljaku i što izbjegavajte pjesme. Pa nećemo, ovdje ćemo našu. Pa ne znam se, znam da ne znate i ti pjela to je. Ja. Neka je malo tim izlazi. Evo, svaka čast. Ma ja da zatvorili vrata, pa... Pa bilo je zatvoreno bilo. Pa ja. Selo moje i u selu žene. Eto ga, eta je tu. E tu bi mogli. Hajde, Snina. Selo moje i u selu žene. Selo moje i u selu žene. Kad smo mi pjevali jednu, ja ne moram nikad zapamtiti. Kad je on njemu se sažalilo i nikad mi ne mere, no, pa to ona je njega uvodila. Ne može, to sam mi sad pjesama. U koga? Mamda. Ali nima nikad ništa u srca davno puta. Ona, dragi, ja tebe neću, a potajno za tobom umrijeć. Znate li tu pjesmu? Pa to znao, hajde. Znao su bi ja. Pa znao i ja smira. Ona, dragi, ja tebe neću, hajde. Kako da mi? A potajno zato vam umrijeći. A dostalo mi. Ajde još ovo. Nekar, lijepa je ta sigurna. Nekar jednu strofu. O me dragi, a ja tebe neću. Jasmina pošla plakat. Vidio se joj se srce napilo. A po tajno za tobom umreću, za tobom umreću. Eto, lijep pozdrav za sve pratioce koji su pratili ovo, ćemo završiti s ovim. Ovako malo ukratko uživo da se javimo. Salamimo i pozdravljamo, eto, svi koji su bili prisutni. Do iduće godine, ako Bog da. Do iduće godine, opet s planine, se čujemo, vidimo. Da budemo svi zdravi. Inšala. Jeste, živi.